Branislav Bane Vidaković je rođen 10. septembra 1959. godine u Beogradu. Završio je glumu na Fakultetu dramskih umetnosti. Do sada je glumio u više od 50 filmova i televizijskih serija. Neke od najzapaženijih uloga ostvario je u filmovima Direktan prenos, Još ovaj put, Bal na vodi, Mi nismo anđeli i Šejtanov ratnik. Glumac je Narodno pozorište u Beogradu. Za sebe voli da kaže da živi krajnje jednostavnim životom u svom stanu na Dorćolu. Bane, dug je put do prvaka Narodnog pozorišta. Verujem da ni vi ne možete sjetiti šta ste sve prošli tokom tog perioda. A sada kada se vratite unazad, da li je bilo više lepih ili onih ružnih trenutaka? Znate šta, ja sam imao sreće, moram da priznam, moja generacija uopšte i generacija malo pre i posle, da smo krenuli u vreme kad je bilo puno posla i kad nije bilo tako traumatično baviti se glumom kao danas. Ja zaista ne zavidim ovim mladim ljudima koji danas ulaze u taj posao, zato što je bara se smanjila, krokodila ima mnogo više i uopšte je mnogo teško im je. Ja mislim da im uopšte nije lako. Mi smo mogli i da, kako bi rekao, se zamerimo tu i tamo nekom, kažu mi danas kao klanovi, ja koliko se sećam, uvijek je bilo klanovo na našem filmu i naročito ranije samo si morao da budeš dobar sa, ne znam, Batom, životinjom i sa Smokijem, a ne znam, danas moraš sa Bijelom, ali je potpuno u stvari sve isto. S tim što je danas toliko nesrećno baviti se, na primjer, filmom, da se ja uvelike divim onima koji nešto bilo šta snime. Te, da se ne bi pogrešno razumeli, jako se divim Bjelogrliću koji je isterao taj Montevideo, jer je to očigledno neki njegov dečački san bio, on je taj san ostvario, snimio je tu epopeju o našem fudbalu, jer on je, koliko znam, zapaljen za te stvari, i siguran sam isto tako da je u debelom minusu povodom svega toga, jer je to prosto jedan sport skup, taj film je skupa stvar, a ovde odavno nema više 200-300 hiljada gledalaca, nego kad ima 3 hiljade, onda svi tapšu. Jednom ste rekli da se dugo radilo na anesteziranju ovog naroda koji je sada praktično izmučen i samo se brine za lično preživljavanje. Pa da li je ta anestezija popustila, da li je operacija uspela? Anestezija je neophodna, kako bih vam rekao, i to se radi naravno ne samo kod nas, nego svuda, ali ovde je bila neophodna da bi se ostvarili svi ovi ratovi koji su trebali da se ostvare. A narod inače nije nešto preterano sklon knjizi, narod inače mu ne treba nešto puno komplikovati život. On je već, kako bih rekao, ništa lakše, dakle, nego uvaliti narodu kosku da se bavi samo održanjem i preživljavanjem. I to se ovde radi vrlo uspešno. Jer vi, ja takođe tu citiram jednu omraženu ličnost Karla Marksa, koji je rekao da prvo mora čovjek da jede, pije i da se obuče, da bi se bavio naukom, umetnošću i ostalim stvarima duha. Dakle, vi dogod nemate rešeno egzistencijalno život vaš do sutra, za sutra vi ne možete se baviti ničim drugim pametnim, sem preživljavanjem. Ta anestezija je, dakle, počela ovde krajem, posle smrti Titove negde, i da bi se ratovi ostvarili 90-ih bi morala da bude, dakle, uspešno i ojačana i pojačana. Ali nekako sam ja mislio, odnosno svi smo mislili, da će tamo oko 2000-te to krenuti kao nabolje lavovskim koracima, jer je se pojavio taj jedan mladi čovjek, Zoran Đinđić, koji je vukao lavovskim koracima napred. Naravno, mi takve vrlo brzo se dogovorimo da ubijemo, jer vuku ka Evropi i onda nastane ponovo šta ova papazjanija gde su svi kao isti i svi kradu i svi su loši i onda vi nemate razloga uopšte izlazite na izbore jer svi su kao isti. Nije tako. Ovde je problem falš elita. Znate, nemamo pravu elitu već dugo vremena. Imamo samoproglašenu elitu još iz vremena komunizma,
te imate ove silne akademike naše koji su kobajagi bili disidenti, svi imaju kuće na Dedinju, ja ne znam da je iko bio u zatvoru od tih Titovih disidenata, ozbiljnom, sve onog Lazara Nesrećnog Stojanovića što je napravio onaj film ispitni na fakultetu i odmah zaglavio čovjek zatvor 3 godine. E, to je disident, znate. Ovi disidenti udobni sa dedinskim vilama su postali posle akademici i tako je ovde stečena ta navika da loši đaci uvek guraju sebi slične napred, e da slučajno ovi briljantni ne bi preuzeli vođstvo. Kada generacija mog sina bude rešila da je dosta toga bilo i bude proizvela svoju elitu pravu, onda će ta elita povući i ovo društvo. Kako bi rekao, ne mogu srednjaci da povuku društvo, nego... E sad, šta ste vi mene uopšte pitali? Da, vi ste pitali za to kako je bilo... Dakle, bilo je lako, pogotovo početi karijeru u Beogradu 80-ih, pardon. Ja sam diplomirao 83. 85. sam već bio član Narodnog pozorišta. Posle samo 2 godine sam, znači, primljen u Narodno pozorište. Pre toga sam već uveliko igrao Boško Buhi u Ateljevu, ovamo, namo. Od 92. sam postao prvak Narodno pozorište. Znači, to su bila vremena kada je to moglo da se desi. Danas je to incident. Kako im rekao, kad neko lako se bljesne i isto tako brzo nestane. Kao prvoborac petooktobarske revolucije, a nedavno ste u nekom tekstu pod naslovom Sve tajne 5. oktobra pomenuti kao čovek koji je tada pokušavao da smiri masu govoreći Beograđani i Beograđanke. Moram i to da vas pitam, da li ste danas razočarani? Pa kako ne biste bili razočarani, pogledajte šta se dešava, ko je na vlasti, šta se... S tim što, kako da vam kažem, ovde je u stvari se desila ta... Samo je bitno da se napravio diskontinuitet i mi smo već gotovi, mi smo već svi utapkani u jednu baru gde opet, kažem, se viče kako su svi isti i svi su lopovi i svi su ovakvi. Nije tačno. Vi imate i verovatno i poštenih političara. Čak i danas, ja vrlo cenim napore naše današnje vlade da nešto se bori protiv korupcije, da ovo, da ono, ali ne može niko kao pojedinac da pomera stvari, mora čitava ta generacija. Dakle, ja sam 10 godina disao suzavac, ne zato što nešto imao protiv Slobe Miloševića, već da bi bio siguran da moja deca neće ratovati, da neće imati ni sa kim da se razračunavaju u budućnosti i da ćemo mi to kao generacija zatvoriti i pustiti njih normalno žive. Pošto nismo, dakle, uspeli to da uradimo, ne mislim da je opet sad na meni i mojoj generaciji da ide na ulice i da to... Neka sledeća generacija to treba da uradi, ali obrnuti putem nego što smo mi uradili. Znači, oni prvo moraju da izaberu među sobom šta je to elita, ko je elita, ko je najbolji među njima i onda ti najbolji da krenu. Ovako, kako smo mi uradili, a mi smo uradili, daj samo neki neko protiv, pa ćemo da imamo posle. To posle se ispostavilo kao dosta onako diskutabilno. Onda, kako i sami kažete, ovo nikako nije vreme za smeh, a upravo je vama pripao deo tog posla da nasmejete ljude, da li je danas to mnogo teže? Ne, uvijek je bilo teško nasmejati ljude, to budite sigurni. Meni danas je dirljivo kad mi priđu neke bakice na ulici pa kažu jao, da nije vas, mi se ne bi nasmejale nikad ili tako nešto, onda se vrlo onako... me dirne to, ali u suštini šta? Mi se bavimo jednim pučkim pozorištem, starim vicevima koje manje ili više uspešno odigravamo i ljudima je već to dovoljno da zaborave svakodnevnicu koja je ružna. Zamislite kad bi se ozbiljno bavili humorom, pa možda bi napravili nešto, kako bi vam rekao. To ne znači da se ja nešto distanciram od ovih mojih kursađija, naprotiv, ja sam jako zadovoljan što, pravo kažem, iznenađen sam što to traje već ovoliko godina. To je samo dokaz da retko ko se usuđuje uopšte da se bavi humorom, pa mi ni nemamo neku
veliku konkurenciju, kako bi rekao. Tu i tamo nas neko pljune od ovih koji pretenduju da budu takođe humoristi, ali rezultati govore i naši rejtinzi su i dalje neverovatni i ja priznajem da sam iznenađen nekad tolikim obožavanjem naroda, ali to je opet verovatno zato što mi dobri glumci koji su od ničega napravili nešto i ljudi su poverovali u te likove i ja zaista sad imam utisak kad bi čitao telefonski imenik da bi se ljudi smejali, kad bi Janeš čitao, na primjer, telefonski imenik da bi se ipak ljudi smejali, jer je to stvar poverenja, kako bi vam rekao. Verujem da vas često kao prvaka Narodnog pozorišta pitaju kako pristajete da radite kursađije, policijsku stanicu i slično. Kako odgovarate? Pa ja sam, kažem vam, ja sam tada 90. koja je to bila, 9. ili 2000. mislim da ću platiti nekoliko kirija od toga i da ćemo mi završiti sa tim. To je prosto bilo onako nepretenciozno bulevarsko pozorištance. Prvi put sam shvatio, sam pogrešio kad smo otišli na prvu turneju po Bosni i kada smo napunili u Zvorniku 2000 i nešto ljudi u halu ušlo. To je, pucala su stakla. I ja sam u stvari tad shvatio šta je snaga televizije, u stvari, jer u Zvorniku se gleda Pink. A recimo iza brda tamo u nekom mestu Jajce ili ne znam kako se zvalo, tu ne vataju Pink i tu je došlo troje ljudi da nas gleda. Tamo gde ima televizije, mi smo bili neverovatno uspešni. Posle toga se to otelo, kažem, kontroli i mi smo bili sve gledaniji i voljeniji. Ja sam ovima ljubomornima rekao da ću se odreći preko novina kursađija čim dobijem 1.500 evra platu u Narodnom pozorištu, da nema nikakvih problema, ali pošto se to do dana današnjeg nije dogodilo, ja i dalje povremeno radim sa kursađijama i radit ću nadalje, verovatno, dok ne smislim nešto novo. Sad smišljam nešto novo. Vidao sam od Slovenaca, oni su pred 2-3 godine još shvatili da dolazi kriza i počeli su, svi slovenski glumci imaju stand-up komedije svoje. I ja radim stand-up komediju sa temom mog života, karijere, braka neuspelog i tako dalje. Prosto stand-up komediju iz svog života radim, koja će biti prošarana sa muzikom iz 80-ih koju takođe volim i koju ću svirati na gitari. WL obučen da zavede. Da je malo mlađi, bio bi mleko. Mladi sir Mlekare Šabac, najuspešnija inovacija u 2009. godini. Najbolje iz Srbije, Mlekara Šabac. Kompanija Balkan, vaš dugogodišnji renomirani partner u poslovima uvoza, prodaje i transporta vozila, predstavlja vam i PEX kurirsku službu. Dugogodišnje iskustvo u poslovanju i razvijena logistika u službi brze i pouzdane isporuke. Kurirska služba PEX. Jednostavna i ekonomična rešenja za sve vaše pošiljke. Kurirska služba PEX. Šabačka feta i Mediteran dolazi prirodno. Eliksir Zorka je najmodernija fabrika kompleksnih mineralnih đubriva u Srbiji. Savremena tehnologija garantuje kvalitet proizvoda. Ambalaža pogodna za skladištenje na otvorenom. I dalje smo prirodan partner prirodi i vama. Eliksir Zorka Šabac, članica Eliksir grupe. A
dosadašnji tok karijere, što na filmu, što na pozornici, dakle, doneo je velike uspehe i naravno omogućio da trajete, a da li danas živite od toga? Ja sam sve vreme, ja sam od tih retkih ludaka koji sve vreme žive od glume. Nemam kiosk, ne prodajem viršlu, nemam ništa drugo sa strane. I, nažalost, od glume, kažem nažalost, zato što je mnogo bolja... zato što je mnogo bolja i komotnija situacija ako imate neki posao ozbiljan od kog zarađujete, a glumom se bavite iz hobija, kako bih rekao. To je... Ali to se meni nije dogodilo, nisam imao tu sreću. I, kao što vidite, i dalje živim od glume, dosta ovako na preskok i... Ali, kako bih rekao, glupo je žaliti se u zemlji Srbiji, dakle, gde svi dosta teško žive. I pored svega toga, može li glumac, kao što ste vi, sebi da dozvoli taj luksus da bira ulogu? Znači se, ja sam inače retko odbijao uloge. U Narodnom pozorištu čini mi se da nisam nijednom odbio ulogu. U mom matičnom pozorištu sam igrao bukvalno, prvo kad smo došli, Boris Komić i ja smo bili mladi glumci i po defaultu su nas odmah gurnuli u sve predstave, da zamenjujemo, da alternacije smo igrali, svašta smo igrali. Posle toga je nekako to ušlo u naviku da ja, kako počne jesen u mom pozorištu, odmah krećem da radim novu predstavu i tamo na proleće eventualno još jednu. Znači, minimum dva naslova godišnje ja odigram u Nacionalnom teatru u mom pozorištu i to je sad toliko postalo uobičajeno da sam ja shvatio u jednom momentu da imam 10 naslova i da je to mnogo. Mislim. I onda sam smanjio i sad imam nekih 6, recimo, ili 7 naslova koje igram u Narodnom pozorištu, ali i dalje retko odbijam uloge. To je prosto navika. Niste često govorili o tome, ali evo prilike da meni kažete ponešto kako se zapravo desila gluma. Nisam od ovih koji su sanjali da će biti glumci. Ja sam mislio da ću biti muzičar. Svirao sam od 7. godine gitaru, imao sam bendove tamo negde već od 12. 13. godine razne i bio sam skoro siguran da ću biti rock muzičar. Međutim, negde u gimnaziji ili polovinom gimnazije sam shvatio da je muzika nekako za mene intimna stvar i kad smo prvi put trebali ja i moj bend tadašnji da potpišemo malo ozbiljniji ugovor sa PGP-om, sećam se tada, smo nekako svi ustuknuli i odjednom je to nama nešto pare bilo sve odvratno onako i nismo, a kada sam završio gimnaziju i kada je igrom slučaja opet Boris Komnević, taj moj fatalni prijatelj iz tog vremena, on je tad studirao i bio je pred kraj studija i pošto smo stopirali po Evropi, ja mu dosađivao da ne znam šta da upišem, da li molekularnu biologiju ili da upišem. Onda je on rekao, nemoj da lupetaš, dođi na akademiju, dva monologa i pesmica i to je prijemni. I ja potpuno ponesen tom jednostavnom formulom od dva monologa i pesmice, dođem ne spremajući dovoljno dobro, čak nisam ni naučio dovoljno na pamet to što je došlo, što je trebalo. I kada sam ušao, mislio sam da je to isto u stvari, biti na sceni sa gitarom ili ući nešto glumiti, to je potpuno isto. I zapanjen sam bio kada sam shvatio koliko me je trema satrla. Kada sam ušao na prijemnom i video komisiju i ove studente matore i kako kašlju, čačkaju nos, niko te ne sluša. I onda sam nešto odmucao jedva i pobegao napolje, užasnut samim sobom, zašto sam se toliko ukočio. I onda je izašao Predrag Bajčetić, moj kasniji profesor, a tada Borisov, i rekao, vi ste taj Vidaković, kažem, ja sam... Rekao mi je Boris da, kaže, obratim pažnju, ali ja ne znam što ste vi došli, kaže, to je tako katastrofalno bilo, ja uopšte ne znam koji đavo ste vi dolazili, ja primam iduće godine klasu, ali nemojte, molim vas, da maltretirate ni sebe, ni mene, poli me čovjek onako kofom ladne vode i ja i onako sav uništen, još kad je on to meni rekao, izlazim napolje. Naravno, posle se ispostavio da je Bajčetić odličan pedagog, on je procenio dobro da ja sam od onih koje stimulišu kečevi, ne petice, jer sam tako navikao, nego kečevi. I naravno, on je sa tim probudio meni strahovit inat. I
balkanski tipični. I onda sam ja upisao nešto bez veze, onako filološki, nemački jezik, književnost, samo da mi prođe ta godina i da se za inat pojavim iduće godine na prijemnom. I došao sam iduće godine mnogo bolje pripremljen, napaljen, našpanovan, ušao unutra i on je prvo što mi je rekao, rekao je, vi ste bili prošle godine, ja kažem da. Šta ste govorili, kaže, prošle godine? Ja kažem, ne sjećam se. Pa znam ja, kaže, govorili ste zoološku priču, ovo, ovo. Ovaj, dajte mi nešto od toga. Ma rekao, ne, neću, ja sam spremio nešto drugo potpuno. Ne, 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 kaže, hoću da čujem to ili idite kući odmah. Ja ni tad nisam to znao, rekao, dobro, na pamet, ja nemam sa šanse da se setim. Kaže, imate 3 minuta, da se setite ili idite kući odmah. I onako ne mogu da, ko sar će meni to da se desi. I onda sam nekako iz malog mozga se setio neke 3-4 rečenice kroz maglu, onako, i izmucao isto to bez veze, onako. I očajan bio i onda je on rekao, a šta ste sad ove godine spremili? Ja kažem, ja spremio sam, ne? Pa dajte to da čujem, ja sad to nešto isto, ali onako sad... I on kaže, dobro, dobro, dosta. Posle 3 rečenice, on kaže, dosta, izađite. Ja kažem, je. I izađem kad on me primi. Mislim, primi me u uži izbor. A posle je lako, znate, kad uđete u uži izbor, onda imate 7 dana, profesori rade s vama. Ako ne proradite prvog, drugog, trećeg ćete proraditi dana ili četvrtog i ja sam posle nekako imao osjećaj da može da se završi dobro i bio sam primljen, dakle, iz drugog puta. Ali je to dosta traumatično ovako iskustvo bilo. Akumulatori koji vas nikada neće izdati. Black Horse. Fabrika akumulatora Sombor. Novo! Voćni ukusi Fešte Fresh bez mehurića. Gde je fešta, tu je Fešta Fresh sa ukusom limunade, breskve, šumskog voća, borovnice i ananasa. Uz fešta napitke, svaki trenutak je vaša fešta. Proizvodnja SCA gotove stočne hrane, dopunski smešaj i mineralno-vitaminski dodataka po nemačkoj recepturi. Generalni uvoznik i distributer Provimi i Biomin proizvoda za ishranu životinja. Kompletan program za sve životinje. Dobra hrana za zdravu hranu. Da je malo mlađi, bio bi Mleko. Mladi sir Mlekare Šabac. Najuspešnija inovacija u 2009. godini. Najbolje iz Srbije, Mlekara Šabac. Kako su vaši roditelji reagovali na vaš izbor, tačnije majka koja je praktično sve vreme bila uz vas? Da, znate šta, moja majka je, kako bi rekao, ona se još i najmanje iznenadila, odnosno ja sam verovatno od nje nasledio poetsku žicu. Ona je žena koja je pisala jedina u svojoj porodici, u čitoj našoj familiji pesme, na primjer. I moja majka i dan danas piše pesme i ona je najmanje bila tu začuđena i uplašena otkud ja u glumi. Najviše su se iznervirali moji ujaci, njena 4 brata, koji su smatrali da ja treba da završim ekonomiju i da se bavim trgovinom kojom se oni inače bave čitav život. I to su me ubeđivali, kakva gluma, to bit ćeš bednik ceo život. Ne, ne, se kao više ekonomska 2 godine. U Minhenu ćeš da dobiješ kancelariju, da radiš za nas, Mercedes, stan, sve, i ja kao, ma kako, ne dolazi ovdje. Tako je to bilo. A majka me podržavala. Uglavnom sam, u stvari, najveću podršku imao od nje. Šta je sve morala da istrpi? Morala je svašta da istrpi, jadna. Ona je najviše, u stvari, trpela zbog razno raznih tračeva i natpisa po novinom. I to, naravno, nju... je jedino zapravo u stvari, kako bi rekao, ozbiljno bolelo, jer me je poznavala i jer je znala da to što piše nije tačno, ali je svejedno bolelo, kako bi rekao. Jer ja sam se ispostavio kao dobar student, naime, posle toga hoštaplerskog završavanja gimnazije na Šarmina, tako je moglo tada, gimnazija se završavala na Šarmina, ništa učio nisam. Ali
na fakultetu to ne može tako, pogotovo kad studirate glumu. I ovaj, to je fakultet koji vas onda od ujutru rano do kasno uveče obuzima i nemate vremena ni za šta drugo. I ja sam, verovali ili ne, stekao radne navike, u stvari najviše na FDU. Studirajući glumu sam stekao radne navike. I dobro, to nije bilo loše, ali ove druge propratne stvari, kažem, to šta neke novine žuta piše o meni, ili to je nju najviše bolelo, kao. Ali šta ćete, ja sam i sa decom morao da imam nekoliko ozbiljnih razgovora. Pošto ja nisam teo da ovaj, izigram, mada na zapadu imaju taj dobar jedan pristup, američki glumci, recimo Hollywood, oni imaju odličan jezuitski jedan pristup koji glasi privatni poroci, a vrline javne. Znači, vi možete da radite šta god hoćete, budete homoseksualac, se drogirate, pijete sve, ali nemoj da vas neko vidi. Ako vas vidi, više vam se niko neće javiti na ulici. To je tako tamo. Ovde je malo drugačije. Ovde svi piju, drogiraju se i tako dalje, ali niko ne priznaje. Svi ču nije, svi smo super. Ja sam jedini prvi glumac koji je rekao da ima dosta divlju mladost ovde. I ovoga, onda su se uvatili novinari za to, pa su me maltretirali neviđeno dugo oko toga. Ništa to specijalno nije, kao što je i normalno da se u mladosti divlja, tako je normalno da se posle toga malo ide u penziju, što se tiče tih stvari. Tako da je Boris Komnenić, moj opet taj fatalni prijatelj, ovaj, ima tu dobru rečenicu da smo svi mi koji smo kao mnogo ludovali u mladosti kažnjeni nekakvim šećerom, pa sad ne sme, on recimo ne sme da pije. Čovjek jer ima povišeni šećer i tako dalje i tim ovaj, ostalim boleščicima koje vas stignu kada previše divljate u mladosti. Kolika je cena popularnosti? Izvesno je da ste popularni, da vas ljudi vole. Kako to izgleda u vašem slučaju? Šta sve preživljavate? Ima anegdota koliko hoćete. To je uglavnom smor. Ovaj, jedino što... ja to gledam da shvatim kao deo posla i drugo, naš narod je užasno srdačan i ja to volim, ali naš narod voli da preteruje. Znači, u redu je što vas prepoznaju, traže autogram i da se slikaju, ali im nije dosta, hoće sednu kod vas u krilo i da vas štipkaju za obraz, hoće da vas ljube. Takav je naš narod. I ovoga, dobro, to je u redu, sve jedino što ponekad dosadi, jel, naravno. A anegdota najbolja povodom toga vam je ona o ovom glumcu engleskom velikom koji je radio engleskog pacijenta, a snimao je ovde kod nas, Bože, kako se zove čovjek, setit ću se. Ralph Fiennes. Znate tu priču o nama i o Ralph Fiennesu? E, sad ću to ispričati. Naime, mi leti kad tezgarimo po moru, po Crnoj Gori, mi onda kad prodaja malo ovaj, ide slabo, obučemo delove kostima i sami prodajemo karte. I to bude onda super, onda se narod okupi i obično prodamo. I tako smo jedno popodne, Andrija Kovač i moj kolega koji igra Hrvoja i ja ovaj, stavili kapice i mašnu i prodavali u sred Kotora, na glavnom onom trgu ovaj, Kotorskom, karte za uveče, za kursađije. I bilo je dosadno popodne, onako sunce, nigde nikoga. I ja pogledam ulevo i shvatim da pre nama ide Ralph Fiennes, lično, sa nekakvom pratnjom, nekim prijateljima. Posle se ispostavilo da je on snimao u Hrvatskoj nešto i su ga doveli da vide, eto, Kotor. Ja mrdnem onako, gurnem. A iza mene i Andrije je poster kursađija i... mi smo tako maskirani i prodajemo karte i ja kažem, Andrije, evo ga Ralph Fiennes, čovječ. On kaže, ma daj nam. Pogleda, kaže, vidi stvarno. Kao daj se slikamo s čovjekom, evo ga Ralph Fiennes, razumiješ. Ustanemo, priđemo mu i ja taman mu pružam ruku i kažem kako smo mi, eto, lokalni glumci, tu imamo neku predstavu uveče i kako nam je drago što ga vidimo i on onako ljubazan, taman nešto da zausti. Odjednom staju tri ogromna autobusa puna naših gastarbajtera iz Švajcarske i Francuske, recimo,
koji izlazi iz autobusa i vide mene i Hrvoja, Janeza i Hrvoja. I pravo na nas ovako, Janez, Hrvoj, počinju da nas ljube, prolaze pored ovog čoveka, ja vičem, ne, nas, evo ga, Ralf Fajnsu, ma kakav Ralf, oni prolaze pored njega kao pored turskog groblja i pravo na nas i nisu se odvajali od nas, jedno pola sata su se slikali, ljubili, davali smo im autograme. On je jedan čovjek stajao, gledao, gledao, onda je shvatio da njemu niko ništa ne traži i otišao u pozitičanicu, tu se je dogledao, ništa mu nije bilo jasno. Znači, neviđena je popularnost naša. Jeste li uspeli kursadžijama da razbijete neke predrasude ovde, mislim, prvenstveno na vašu ulogu? Ja mislim da jesam. Ja mislim da jesam. Negde sam na nekom sajtu čuo da posle Jelene Karleuše sam ja glavni, nije, šalim se. Ali mislim da, kako bih rekao, ja imam nekoliko gej prijatelja, ali ne radi se o tome. Prvo, Janez nije gej, on je dvocepka, on radi na struji, na baterija, on je čovjek koji nikad nije u frci, kako bih rekao. Tako da, recimo, Slovenci me smatraju za nacionalnog heroja, apsolutno. Tamo zato što, ali to je iz političkih razloga, zato što Janez uvek keca podjednako i Hrvoja i Srbina, kao i Zeza. Ali mislim da je ovde ta stvar sa gej populacijom malo preterano podignuta na ozbiljan jedan nivo. Previše, čini mi se. Mislim da više ne dobijaju baš toliko puno batina gejevi po Beogradu i da je to dosta prihvaćena populacija u Beogradu. Gej populacija je mnogo više prihvaćena nego, recimo, Romi. Tako da, Srbi koji su i rasisti i inače imaju problem sa manjinama, veliki, to mi moramo da priznamo sebi, su nekako počeli se navikavaju na geve. Ja sad mislim da bi bilo obraženo kada bi rekao da je to zbog mene, ali je nekako to toliko već prisutno u medijima, ovako, onako, na razne načine, da mislim da više to nije toliko veliki problem. Sad, da li je baš Janez odgovoran za to, nisam siguran, ali je činjenica da to... Mislim da kad god treba da počne ove godine sad gej parada, onda se to malo digne na jedan preozbiljan nivo, pa izgleda kao da je, mislim da nije više tako panika. Da li ste danas zadovoljni? Ja sam u principu dosta zadovoljan čovek. Čim sam uspeo da ovoliko dugo živim, a da, kako bih rekao, ne napravim neku bitnu, veliku brljotinu. Uspeo sam da imam dvoje jako lepe, pametne i dobre dece. Iako mi brak nije baš opstao previše, ali posle 20 godina razvesti se i nije tako strašno, šta, to je normalno. Jako sam dobrim odnosima sa svojom bivšom suprugom. Čujemo se oko dece i oko svih pitanja dosta često. Ona živi u Holandiji sa njima, klinci studiraju tamo. Klinc je uslovno rečeno, sin mi ima 26-27 godina, čerka 22, oni su već odrasli ljudi. Ja sam jako zadovoljan, u stvari, čovjek. Jako sam zadovoljan. Nezadovoljan sam statusom umetnika u ovoj zemlji. Nezadovoljan sam što dajemo najmanji procenat, baš mi, za kulturu u čitavom okruženju. Srbija je jedina koja daje ispod 1%, znači 0,06 daje, to je stvarno bruka. Pa imali su i Bosanci ratove i Hrvati i Makedonci, jadni, imaju dan danas problem sa Šiptarima, pa ne kukaju, nego daju 2,5% za kulturu. Ja ne znam zašto ovde to tako teško ide. E, to je jedino što me čini nezadovoljno, kako bih rekao, ta materijalna situacija i činjenica da glumci, slikari i ostali tu su negde u nivou sa prosjacima, otprilike. To je napravio neki od kolega Štos, kao, ako vidite nekog glumca, udelite mu tu i tamo neku crvenu, ali to jeste tako, dosta je tužna ta situacija. Ja nemam prava da previše kukam jer puno radim, reći je dosta njih, ali teško naplaćujem svoj rad i vrlo dugo se čeka i tako dalje. Tako da to je zapravo jedino što meni nedostaje, malo mira i spokoja po toj liniji. Inače, po ovim ostalim stvarima sam dosta zadovoljan. Da li bi danas bilo adekvatnih uloga za dijalog u paklu između Makijavelija i Monteskeja? Kome biste ih dodelili? Čega ste se vi setili? To je dosta...
To je dosta dobro pitanje. Pa predstava Dijalog u paklu je napravljena namerno, da, napravljena da skrene pažnju na režim Slobodana Miloševića, odnosno na jedan sistem prefinjeni vladanja. Taj način vladanja je još u tim raspravama Makijavelijevim razvijen, ajde da kažemo, do prakse neke i posle korišćen mnogo puta u istoriji. Jel? Mi smo pokušali možda preterano intelektualno i preterano ozbiljno da izanaliziramo ljudima šta im se dešava to 90-ih. Naravno da bi ta predstava i danas imala smisla, nažalost, ali to ipak ima veze sa onim što sam na početku razgovora rekao, sa vrstom elite koju dozvolite da vas vodi. Znači, ako budete našli svoju pravu elitu i ako nju isturite, onda neće biti, onda će, kako bih rekao, mnogo lakše društvo ići do izlečenja. Ako dozvolite da vas falša elita vodi, onda ste dugo na stranputici, kako bih rekao. Mnogo vam hvala na razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledalci, gledali ste Izbliza produkcije Kadar. Hvala na pažnji.